sjaju u oku. Sve što imam, sve što znam, kako srcu svom da priznam, da bez tebe moram sad. Bio si mi ljeto, zima, sve što srce zna da ima. Bio si mi noć i dan, sad bez tebe moram znam. Ti si želja mog života, ti si želja moga sna. Ako hoćeš, ti još možeš da mi svoju ruku daš. Ti si želja mog života, ti si želja moga sna. U životu, samo tebe imam ja. Uzmi moje dane, noći, uzmi sve to radi nas. Jer si želja mog života, jer si mojoj duši spas. Uzmi moje dane, noći, uzmi sve to radi nas. Jer si želja mog života, jer si mojoj duši spas. Unbelievable, unbelievable. E pa, poštovani gledalci, kažu da je ponedeljak težak, a mi smo rešili da ovaj ponedeljak započnemo pesmom. Malo da bude laganiji. Ja, što bi samo bio vikend za pesmu? Evo, da krenemo ponedeljak, da ova nedelja vam krene u dobrom raspoloženju. A za to su zaslužni naši drugari i prijatelji, Marina Stefanović i Andreja. Hvala vam što ste danas sa nama i što mislim da ćemo lepo provesti ovo preostalo vreme, da uživamo i da vas slušamo. Hvala vama na pozivu. Eto, potrudit ćemo se da olakšamo malo ovaj ponedeljak. Kakvi ste vi ponedeljkom, obzirom verovatno da radite vikendom? Nama je ponedeljak vikend. Da. Evo, učimo ih vikendom. Hvala vam zato što ste izdvojili. Kako sam ja krenuo, i meni će ponedeljak biti vikend. Tačno, Filipe. Marina, tebe gledalci verovatno pamti iz jednog takmičenja. Koliko je prošlo od kada si se takmičila? 8 godina. Lijepo. 8 godina od finala. I tako, ništa, međuvremenu karijera uzlaznom putanjom. Pravim neku svoju priču, slabije sam po klubovima, više neka privatna veselja i tako. Ali ti, ono što je jako specifično za tebe, ja sam načula da ti narodnu muziku si tek kasnije naučila da sviraš, da si ti odrasla na nekoj rock i punk muzici. Evo, rock. Evo, ovdje kolega je stručan za ovo, prepuštam ti. Dobro. Kaže da sluša samo 80-te. Pa ja volim to, 70-80-te, tako to. I jedan nazad iz tetovirano bili idola Morrisona, Mladenovića, Caneta, tako dalje. E, znaš ko su? Cela kvalitetna ekipa. A? Znam. Znam. Deder. Tako da, eto, drago mi je što konačno neko malo u rock fazonu. Dobro, sad ne znam da to pevaš na svirkama. Pevala sam davno, sa tim sam negde počela, bila baš onako kao klinka. E, to slušaš i privatno ili? Pa, sad ja uglavnom kažem, kad me pitaju što slušam privatno, uglavnom ne slušam muziku, jer malo... Usmučila je se! Malo sam željena... Kao što mi ne gledamo televiziju. Pa tako je, pustim, ne znam, neki podcast i tako da mi priča, eventualno u pozadini ili kad se vozi majka neka radio stanica. Ali, zavisi od raspoloženja, ako baš puštam muziku, znači to može da bude, ne znam, neke strane balade, može čak da bude neki dobar narodnjak, a može da bude, eto, kao povratak u mladost, System of Down, eto, više tako. Molim te, pošto ovdje stalno se žali na muziku, kako mu puštam, uglavnom puštam ove sa treninga, da li možeš nešto i na suvo za njegovu dušu, evo, da mu ispunimo ovdje želju? Ona sluša sve što svi slušaju. Sad si me zatekla, čekaj. Pa često ja to radim godinima. Mene ga pitaju kao, znaš, jer mogu... Volim ja to tako. Volim ja to tako. Ja to ne isplaniram, ja uglavnom kažem, ne znam, ni jednu pesmu. Ono, onako iz glave, moram, i uvek imam spisak.
sa sobom, recimo... Dobro, ako možeš setiš, ako ne, onda ćemo u toku priče pa ti... Ajde u toku priče, evo sad sam trokirala u sekundu. U toku priče, a čekaj, pošto si kasnije tek naučila na rnjake, to je bilo problem. Ja iskreno, ne znam koje pare da mi daš, ja ne mogu da... Dobro, ja ne znam, pevam, ali da moram da pevam ili da slušam konstantno rnjake, ne mogu. E, pa bilo mi je teško u početku, u suštini mi je to bilo nametnuto sa bendom sa kojim sam sarađivala. Počela je cijela priča oko toga, je kao, radimo domaći strani Evergreen i kao, to je tu u suštini zabavnjaci. Ima tu i kao malo roka, sve ono što meni u principu odgovara. I onda je bilo, je, treba malo, znaš, ajde skineš desetak pesama, pa ajde još deset i tako malo po malo. Ispostavilo se da na terenu ipak je to nešto što je više traženo. To je to sigurno. S obzirom da se bavim aktivno ovako profesionalno, da se bavim muzikom nekih 14-15 godina i mogu slobodno da kažem da kroz to vreme, što više vreme prolazi, da su sve više zastupljeniji narodnjaci na mojim svirkama, ne sad nešto posebno jer ja to forsiram, već jednostavno to se traži i zabavnjaci lagano, čini mi se, odlaze u neki zapećak. I zabavnjaci? I zabavnjaci. Sad su ljudima, znaš, zabavnjaci, kao zabavnjak je Nataša Bekvalac i Mina Jaković, svaka njima čast na njihovim karijerama, ali meni to nije highlight domaće zabavne muzike. Dobro to, da. Ne svrstavam uopšte to u zabavnu muziku, meni je to već onako koketiranje sa folkom. Pa da, neke primese popa isto to ima. Sve što ima. Ne, neka kombinacija, šta znam, meni je pop, Zana, Nina Badrić, ne znam, Toni Cetinski, onako je to kao Oliver Dragojević, da, sad je dobro. Verujem da vi imate toliko pesama i znate, da li vam se nekad desi da dođe neko naruči pesmu da ti ne znaš, na primjer, da odsviraš? Milijardu puta. Stvarno? Ja očekujem da vi onako sve uvek znate, da ste spremni. Mora da se snalazimo, jedino je to. Znači, snalaženje na prvom mestu, ali u suštini, naravno, milijardu pesama postoji. Nije ni čudo da ne može sve da se... Čekaj, šta radiš kad, na primjer, ne možeš se setiš to odmah od telefona i to, a? Ide se do WC-a. Sve, znači, čak sam i slušao pesmu i skidao istovremeno i svašta sam radio. U klubu si slušao i skidao? Ma na licu mesta, dok tamo nešto se dešava drugo, bukvalno, kad moraš. Ja imam one slušalice sa redukcijom buke, slušalice u uši, malo se pomerim od zvučnika i slušam, ali to je naravno pod uslovom da baš mora, da neko baš insistira na toj pesmi, ali u suštini je i nemoguće sada sve znati, ranije je otprilike postoje neki koncert koji se manje više vrteo među bendovima, u zavisnosti ne znam koje su vrste veselja. Sada, pogotovo u Beograd, je tako postala jedna muzička šizofrenija. Seljana! Nije, to je stvarno od proslave do proslave. Ti ne možeš da predvidiš, kao ovo će ću u tom smeru. Ne. Znači, može da bude, ne znam, neka svadba, mi bismo više, recimo, dvornika, stranci i tako dalje, sledeća svadba, sve pričamo o Beogradu, može malo više Jane, malo više Kosova, sledeća, mi volimo samo navitete, mi ne volimo ove, nemojte dvojke. Mene jako nervira zato što mladenci i generalno ljudi koji se ne bave muzikom, ne razumiju se u muziku, pod dvojkama smatraju, ne znam, nešto pogrdno, nešto ružno, a dvojka je samo vrsta ritma i toliko pesama je lepih, koji i oni recimo vole, je u dvojka ritmu, a da samo nisu svesni toga. Mi kao da, dobro, neće biti dvojke, naravno sviramo ih. Oni to i ne primete, mislim, jer ne znaju, ali u suštini kapiramo na šta aludiraju kada to kažu. Ali generalno ne volimo kada nam ljudi koji nas angažuju kroje repertoar. E, sad se ti pitam, jel pravite vi sami spisak ili ti kaže, moraš da mi pustiš ovih, otpevaš ovih 20 pesama? Da, donesu spisak kao želimo ove pesme. Pa mi u principu prihvatimo do nekih 5 pesama za skidanje, ako te pesme već nemamo u repertoaru. Zato što prosto kada je tempo, kad se radi recimo 3 svadbe nedeljno, to je već 15 pesama, kamoli preko toga, to je nemoguće fizički postići da se sve skine. Ali oni recimo vole, to je kao ponesite na sastanak spisak pesama, nemamo spisak pesama. Ranije smo ga imali i na kraju smo skapirali da to
nije rešenje, nego samo da ulazimo u sve dublji problem, jer onda dođu mladenci i precrtaju pola repertoara. Ali da bude veselo, evo ja volim njegove osmeve, za mlade, i kao, kao napravim atmosferu, od čega da napravim atmosferu. I tako da onda im kažemo, ako vi imate neku zabranjenu pesmu, vi to napišite, jer oni se u principu zabranjene pesme neće setiti ni jedne. Eventualno ima neke bivše devojke i tako, to vole da zabrane i nije život jedna žena. Ja, da. I onda nas puste da radimo svoj posao i to bude najbolje. Kada se ljudi previše mešaju u ono u čemu nemaju iskustva, a to svakako znači nije njihova branša i poziv, rad na veseljima i pravljenje atmosfere. Često iz želje da to sve bude kao fenomenalno, strave i tako dalje naprave, da to haotično, bude potpuno da suprotno toga. Ne možete znati, koliko god da poznajete svoje goste, na što će oni reagovati. Ne možemo mi znati, nego mi krenemo eto sa nekim opštim mestima pa vidimo, pipavamo puls publike na što najbolje reaguju i onda se to malo više zadržimo. Da, ko je to matematika, brate? Variacije. Da. Šta će u kombinacije? Nije ranije toliko bilo, ali kažem, sada se stvarno očekuje, pogotovo sad za nas pevačice, u poslednjih 6 meseci toliko pevačice zbacilo albume. Još uvek čekamo šta će iz tih albuma da onako izađe na površinu kao nešto što je must have za skidanje. Pevače već malo slabije, ali pevačice su baš zaređale i to da, stvarno van želja jeli, tih naših klijenata treba postići. Sve to ispratiti. Baš si sada pričala koliko se razlikuje samo po Beogradu šta ljudi traže, a kada odete malo u našu Srbiju, jug, gore, sever, koliko se sve to razlikuje od Beograda? Pa znaš šta, sve mi je vremenom više lakše da radim sve van Beograda. Zato što to otprilike jeste nešto ono što se očekuje. Ako je Šumadija, oni vole da čuju Snežanu Đurišić, Miroslava Ilića, ne znam, ovi sad ajde po prozivu. U suštini, da, te neke opšte očekivane stvari karakteristične za to područje. Isto tako kada je i sever naše zemlje u pitanju. Beograd je postao nekako najteži, jer valjda kako se napravio miks različitog stanovništva i svako očekuje da vi znate i preferirate baš njegov repertoar. Ono što je njemu srcu blisko. Brate, ne bi ja sad bio u koži iskreno. Majke mi je... Gledaj, čovjek kad se ne bavi tim poslom, nema pojma kao ma šta vam dođe otpeva, uzme bakš ode kući. Da, kao što ne znate koliko je, na primjer, teško da se samo ovi ljudi ovde postave. Ovi kablovi ovde kad su krenuli, rekao, ja se samo nadam da će sve funkcionisati, jer ni ja nemam taj utisak, kao mislim, stave oni klavijaturu, pevačica, mikrofon, imaš glas, znaš da pevaš i to je to. Apsolutno nije to. To kao na spotovima kad se snimaju, kad je ceo band, pa nema kablova, nema ničega. Apsolutno. Jel, ja sam video, bre, skoro Kaja, kao ono, da lepa sama. Jeste. I on je lik udara, a ne, moguće ono, ja nisam ono vidio u životu, brate, kudim ti se. Koja je trufora, majke ti, brate? Ja sam to prvi put videla, ali dobro. Ja sam tek sad to video, to je pre 100 godina pesma. Onda čoveka mrzalo da montira bubnjeve, a možda nije bilo mesta, možda nije bilo vremena, pa su bili u fazonu, aj budi ti u kadru, lupi sa lepe. Možda je tako hteo, ko zna. Ne znam da ima čudnih stvari. Ako budeš dovoljno verovao da su tu bumljevi, možda će se pojaviti. Zamisli ti sad pevaš, on svira bez klavira ovako. Evo da. Dobro, ali ovo je uživo, pazi, oni su ipak na playback radili. Ali znaš šta, imaš i druge varijante, recimo, gde znam, ajde, neću da imenujem ove kolege, isto znaš bendove, i recimo nastupaju negde playback u pitanju. I varijanta gde će sad bumljar ovo, ono, nema veze, bumljar uzme violinu. Pa tu kao satira sa violinom, pa onda uzme na sljedećem snimanju uzme bas gitaru, uzme električnu gitaru, znaš, neko da gleda sutra, ovaj kao, znaš, multi-instrumentalista u stvari, eto. Kamera i scena trpe sve. Andrej, koliko ti dugo se baviš ovim poslom, koliko sviraš? Mnogo dugo. Mnogo dugo, ja sam završio muzičku školu, tako da baš dugo, da kažem. Pa je preko 20 godina. Znači to je verovatno bila tvoja ljubav, od malena si znao. Jes. Šta si svirao? Klavir sam svirao u muzičkoj školi, a imao sam želju da sviram bubnjeve na početku.
I da li ću bubnjeve, da li ću klavir i opredelim se za klavir, eto. Tako nekako su meni neku bubanj onako najbrate ekstremniji, nekako najludačkija energija ti treba nekako za bubanj. Yeah. Baš ti treba ti energije, treba ti snage i to se tačno vidi, znaš, o tome kako bubnjar svira, da li je temperamentan kao čovek ili ne. Jer ove koji su temperamentni to prirodno prenose i na instrument, taj koji sviraju, pogotovo kod bubnjava je to bitno. A oni koji su malo mekši, onda to fali taj neki malo masniji udarac i više gruva da se... Ja ono kad gledam, meni ono ništa nije jasno. Te baš, stavom, kako udara, on, kako zna šta ono u nogom, kao... Mnogo teški instrument. Te bro, ka? Meni ni ovo nije jasno kako on svira, brate. Majke mi, gitaru i on kad stiska gore, pa kao mamator, to su ti akordi. Kao, da, te bra, da. Sve razumem. Understand. A idi. Ništa, pošto mi ne razumemo ništa, ali znamo da uživamo. Setila sam se jedne pesme, evo sada za njega. Ajde, ajde. Mogu ja ovako samo a kapela. Ajde. Treba mi sve, otvoren za poglede, otvoren za trčanje. I treba mi soba da primi 5000 ljudi sa dignutim čašama, sa dignutim čašama. I lome se kristal, svetlucaju staklene iskre pod našim nogama. Kao potpuni stranci, sa strahom u očima, sad sam ja zaboravljena u grudima, na licima. Budi sam, na ulici budi sam. Pridruži mi se. Budi sam, na ulici budi sam. Gotovo, Milan Mladenović. Top. E, nisam čuo pesmu dugo je. Nisam je čula isto, u stvari, ne pamtim, ali jako volim, davno kad sam pevala te faze, ono, uvek sam volila da ubacim u repertoar, jer nije ono jedan deo izlizanog EKV-a, ala srce i krug. Da. Ja volim srce nekako više od kruga. Ne. Pa dobro, gle, stvarno postoje pesme kod nekih bendova koji su onako baš bili popravni, pa smučeti se, brate, samo tu pesmu od tog benda pevaju. Tako je. Se smuči, brat. Razumeš? Imaš još brda pesama koji su dobri, ako voliš, cijel taj fazon, ti će slušaš sve. I onda narodnjaci, kada kao malo zagaze u pop i rock na svojim svirkama, to se zna. Znači, onda odekave krug, eventualno srce, ne znam, digni ruku, mornar... Da, digni ruku, ga čujem! Kažem, hoću da se zabrane sve te pesme, ali draži mi da pevam, ne znam, neki narodnjak i folk pesmu 15 godina sa svaku svirku, nego da pevam ove pesme koje kao, znaš, upravo to predstavljaju ih kao vrhunac domaće pop scene, a meni su samo okej, ali ima toliko toga bolje, kvalitetnijeg, lepšeg, ali što je u suštini pesma onako muzički jednostavnija, prijemčivija uhu, lakše se prima među ljude koji ne slušaju primarno taj fazon i onda... Pa slušao ja kad sam bio na farmi i bila Marina Perazić i sad kao... Šta će pevat? Kolačiće. Beži! Čekaj. Zašto Kolačiće pored Denis i Denis pesama? Dobro, ali mi kao Kolačiće nešto naš bilo u tom... Bežte! Nema šanse! E to ono nekada kažu, znaš, kao eto, mogli bi za tortu, ima 4-5 pesama koje se vrti ono 100 godina među mladencima i za tortu, možda Kolačići, znaš, kao potpuno neočekivano. Ajdi bre. I onda se te pesme se smuče. Ili za prvi plesut koji ja sam rešena sa tobom večno. E, prošlo je to. Prošlo je. Ma, šta je sad za prvi ples? Čekamo sezonu sada da krene svadbi, ali proslednje dve godine, ako te pitaju, što kaže jedan moj drugar, kaže, o čemu se radi toj pesmi? Ako te pitaju, dani i godine, i... Ako te... Ja ću s Billy Idola priples, brate. E, Vlada Divljan mi je bio iznenađenje, to ponekad neko ubaci. Koja pjesma? Sad mi je stao mozak. Odnesi me, ponesi me, odvedi me. Da, dobro. Ja čekam sam nekada... Te baš lepo. Da, to je dobro pesma. A vidiš sam, da, šta ćeš? Nekad otpevali zabranjenu pesmu, slučajno? Jao, jesmo. Kad sam radila u tom prvom bendu, moj šef je bio u fazonu
kad mu daju mladenci spisak zabranjenih pesama, koji stvarno, kažem, to nikad nije bio neki veliki spisak, bude ono do pet pesama, i ja ga pitala, rekao, ja, što je zabranjeno? Da, kaže, ja to uzmem samo, zgužvam i bacim, ovo to je negled. Mi sviramo sve regularno i bila je zabranjena Đurđevdan, ne znam iz kog razloga, nije ni bitno, i i koleginica je krenula da pevamo, uopšte ne znamo da je zabranjena, i mlada dolazi, besna, ali besna na nas dve, nismo imali muški vokal, nas dve smo same pevale, jer valjda svi računaju da pevači, što mi kažemo, zovu pesme, a recimo u tom bendu je šef benda koji je bubnjar, on poziva pesme i mi samo smo tu da to interpretiramo. Ja, jedva smo smirili, smo mi nju objasnili da prosto ni do nas, da nismo znali, pa smo ne znam šta, kako smo njega opravdali da on to izgubio i tako dalje. Do kraja svadbe nam tenzija nije oprostila, da, da. Prvo oprostila? Ali, pa nije ostala ljuta do kraja, sad ne znam, verovatno... Šta je s tom pesmom? Verovatno da zbog toga bolje. Nikad nije preporučila, pretpostavljam da nas nije preporučila. Ali ja to razumem, meni to sasvim okej. Kada ja, sad sam već u prilici da ja lično dogovaram svadbe i kada se nađem sa mladencima, meni je svaka njihova reč amin. Ponesem svesku i lepo popišem šta su zabranjene, šta su želje, ne znam koliko će biti ljudi, kako se zovu mladenci i tako dalje. Vrlo ozbiljno pristupam tome, rekla bih, mnogo profesionalnije od tih kolega sa kojima sam sarađivala i onda nemam tih problema. Da, ti kao koleginica. Ona sve po pesmu, moram. I dan danas pozdravlja razrednu i srednju. Nisam baš sigurna da sam je pozdravila, no nebitno, ajde doživamo mi u pesmu. E, to sam pevala ja svoj razredno i srednju, bilo bi. Šta si pevala, bre? Svoj razredno i srednju. Pevala sam me čerke. Jesam čuo na svadbi, Bože, sve sam čuo. Ali na svadbi čerke, dobro. A, dobro. Pre toga sam im pevala puno lepo. Jer rekao, bilo sam razvoj na svadbi, Čekaj, šta bi falilo da je svadba? Pa ne, nego ono, otko znam, brate. Po neki kasniji brak, šta ima veze, drugi, treći? Pa da, žensko, znaš, kod muška... Pogreši čovjek. Kod žena, šok. Ajde, pevajte, što ćete? Ajde. Da vas ne maltretiramo više sa željama. Ajde, jedno malo za badačku ćemo, nije nije. Čim? Što, u laptop? Gdje god da spustim kofere, tebi poželim dobar dan. I ne pročitam Mali princ, da dođe mi na oči sam. Negdje usput, ja sam te izgubila. Nijedan nema to što sam u tebi ljubila. Da Bog da stane cijeli svijet, stane bar na tren, da se opet tebi vratim. Da me zagrliš kao dijete, pa ne glavom platim. Život lažni sjaj, previše za kraja, premalo za oproštaj, za oproštaj. Svaka čast, ajmo još jednu, da ste ugasili. Pa mi smo mogli celu. Slobodno. Pa da ću bolje zabranjenu pesmu. Malo da se sviču. Ajme. Lipi grozdi srca moga, puni vina njegovoga, a on neće doći u jematvu. Bokun mora, boku neba, kamen cvita kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja. Na me stavi kap ljubavi, malo mi.
braćo triba da me zove moja lipa, da mi kažu zlato moje, lipe usne te njegove, vilo moja dalmatinska, želja se u tilu stiska. Bez njega je duša suva, kaj maslina bez uja. Bez njega je duša suva, kaj maslina bez uja. Kako ste me prebacili na more. Au. Još Doris. Ja sad zamišljam neko more, sedim onako, pijem vince, slušam vas. A ja u Beogradu, pa, šta da se radi? Još malo, još malo, 2-3 meseca. Koliko malo za sreću treba? 2-3 meseca za dogoletno. 2 meseca i ćao, vrati. E, ja nisam čuo ovo, nešto mi znači, ti čula? Ja sam čula, slobodno ti. Okej, okay, ja, nego ne znam me psuju ili ne. Mislim, mislim tako sređuju malo, nemojte nešto se hirate, ništa. Ništa, ja sam htjela da vam se zahvalim, uskoro se bližimo kraju i da vas pitam koliko je teže biti ovako, nadam se da nećete mi zameriti kad kažem radni pevač, jer stvarno morate da nekako donesete i tu atmosferu i da svi ljudi budu zadovoljni na tim proslavama, nego kada ovako se radi možda po klubovima. Pa ja lično više volim privatna veselja. Nekako, ne znam, imam lepšu komunikaciju, sve i bliža sam tu sa ljudima. Uglavnom nisam na bini, nego sam dole i onda tako, ne znam, volim da su ljudi oko mene. To je nešto, recimo, od čega sam imala strah ranije, ali vremenom sam se oslobodila i, da kažem, ušla u materiju, naučila sa ljudima. Ne znam, lepo jedno i drugo na svoj način, ali eto, mene nešto više raduju ta privatna veselja. Ništa, evo, možeš da iskoristiš priliku gdje mogu naši gledaoci možda da ti se obrate, da pevaš njima na nekoj proslavi. Mogu slobodno da mi pišu putem DM-a mog Instagram profila. Kako mi ide Instagram? Ne znam. marina.shuba.libre. Eto, da. Lepo si rekla, možete da angažujete Marinu, imat ćete izvanrednog pevača, stvarno mi smo uživali. Želimo da vam se zahvalimo što ste počeli ovu radnu nedelju sa nama, nadam se da vam je bilo zanimljivo. Ima je vikend, bre. Šti rekli ljudi? Vikend, kako kome. Naravno, završit ćemo uz još jednu pesmu. Tako da, poštovani gledalci, hvala vam, družimo se i sutra. Ista gospoda i gospodje, vidimo se. Nažalost. Tako. Pa iza sebe kaže. Sad izvini za ovu pesmu, ali malo da prošaram. Šta malo? Da prošaram. Pevaj, pjevaj. Kupi mi kartu u jednom smeru, al uvek imaj u ljubav veru. Za mnom ne idi, neću dugo. Ako me vetar života odnese, gde nesrećni stoje, svi jedno uz drugo, grli me i ljubi moja tugo, nisi dugo. Tako reći pop. A, sigurno, za kraj, brate. Dobro, sa cecom nema greške.
Evo, imamo, kažu, još vremena za jednu pesmu. Ajde. Da. Ajde. Može dve muzike. Može. Gdje? Hm? Gdje? Glava. Kad se budeš ženio, poslaću ti bele ruže. A kad vidiš od koga su, gledaj da te ne rastuže. Dve muzike toga dana svirat će, al kako kome. Jedna tebi na veselje, druga tužnom srcu mome. Dve muzike toga dana svirat će, al kako kome. Jedna tebi na veselje, I'm not afraid to die.